večer. Gospodin od Caci. On je? Tenderaš, Benjo, firmata koja će imat 3 kamioni, 2 traktori ima, dizelica, jedan od najvrednijih работници. A neki spada, nešto. Takvi se daneš izjeva! Ajde gore! Sve ne bjegaj na da. Nije nisam baš sigurno. Nisi sigurno. Nisi sigurno. Ajde da stavim tu za peći.